ovo čudo slobode. Ajmo, milivo je. Evo, vi rezervni golmani su najgori. Mali je kate? Koji? Nemam pojma, moguće. Onaj rezervni u prvom timu, Voske. E čekaj, ima da vrlo. Ej, Luka, jedem ti, Hajde Vučkoviću, jeste naučili izvolite aut. Bravo, golman, bit će igrač od tebe. To je Laza, futbal se igra glavom, samo ne bukvalno za dušu. On ti je ko nekad, kad igrao u prvom timu, ovaj, nekad starom jedinstvim, bitan već u čapu. Na špicu, i on ti sad. Lazo je zabio i 2-3 komada. Dođe mu lopta, jedan protiv koga si igra, dobiše 1-0. Džignu na loptu, odbi golman, prijeđe on i čušno je. Koji je onaj tamo što sediš? Završava je moj unuk trening, jel? Jel on drži trening ili trenira? Trener ima tamo vlada. A, ja rekao da ne drži trening je devojčicama. Ja kada vam kaže, da ajde ti malo. Ti kažeš evo sad ću, samo da uhvatim zalet. Bravo, dečko Bambi za tebe, ajmo dalje. Golman je tvoja. Dobro, dobro, trudio se, ajmo dalje. Nauka. Ovo imamo i društvo, vidiš. Došao čovjek u ložu da sedne. Je li tako? Laki, malo nervoz. Ovi vidiš da ne znaj ništa. I sećemo na i ovdje u ovo. Bravo, dečko Bambi za tebe, ajmo dalje. Malo me da fotografiš, ja malo da... Me da fotografišeš? Rekla je, trebam da slika čuta. Vidi se da Veljo radiš fizikalije. Veljo, vidiš da radiš sa njima. Tekik
Zaustavljaš, pusti je da prođe i trčeš za njom lakše. Nero. O, suknjica, brale, mili. Malo jaču. Odlično, odlično. Žetom za vožu si, neopće, ne možeš da se voziš, a da ne patiš. Jeste, jeste, ajde. Sepi, ne režeš ni jednom, brale, mili, zmaj si. Čedo, ona je što dođe samo. Samo je. Ne, pita me, vidioš mi vada, vidim. Imam firma. Ja, može tada. Puno brode. Evo ti je dom. Samo da je. Da, da, da. Da. Puto i Selma i ne nadim se kad spozovemo završen, nećemo mi do primiti. Ova Juri kada će da ih bije, brale. A ovdje ima sad 6-7 koji neće, znači digaju sljedeći godin. Još zove do nekoga iz Slobode i super, ako uđe u gore. Slobode ne zna to ljudi. Pa što, ne da? Ne da, ne, evo ti je. Da, nama za mladince, mi njima damo za kadete, ako uđe u onoj u prvu ligu. Oni beže 25 bodova drugom. Nema, kod vrsti iz Bajne Bašte ima prati, jači. Ovo što se ono tiče, koga hoće. Debilno je da neđe pomogu na jedin drugim. Ko? A imaju baraž, valjda sa mačom i šapca posla. Ko? A ovi? Igraju mačo, a i ne znam ko još. Pa pobednik njih igra sa ovima. Jer ovdje ima 16 ekipa, a tamo su dve lige, da li bi jedna 8, druga 6. I onda, pošto ih ima manje, oni igraju međusobno, pa pobednik od njih igra sa ovima. Pa pobednik od Atul ulazi gore. A kod kadeta... Jeste, mislim da nije izašla se, ali ne bi. A ne grizi. Ne grizi prste. A ovaj... A u kadetima se igra samo jedna. Mislim, jedan krug. Jedna tamo, jedna ovde. I ko mi reče, kao ovaj, protiv Novog Pazara igraju. Ne tužni, pa, Novi Pazar... Nikako nije mogu duđu u kadetsku ligu. 86. godine se izbaci iz Sloboda, 87. izbaci... Mačva i Šapca, 88. izbaci Šumadija, ne Šumadija iz Zaraća, Šumadija iz Kragujevca i Sloboda. I Mačva i Šapca. Dušu možda su ulazili kasnije ova godišta, ali su nešto ne sjećam. Kafu i kiselo se nevoće. Eee, ti je nogu, Luka.
To malo prema upsuješ babu, sad nogu. Ja. Odluči se. Nema je, ne vidim je. Tetka mu nekad bilo kole, kotića, što vidio u pogodi. Evo krenu. Evo Ko ne rećeš, da je ovdje ne goma. Zvolio se, nema. Ono ovdje posto čuli to pa sam se Ajde, ko je visoko, to, gdje je Laza, to zizne ovoga u glavu. Zašto mu na glavu drugoj služi? Ali je ojačao, ja vem. Šta je snaga u čovjeka? A bude prekid ovom na ovoj strani, moram snimiti publiku, ali ovom nema publike. Ti misliš da on nije pogledao? Evo ti ga dva ovam. Dajmo sam. Laki. Evo ti ga. Evo ti ga sam. Što kaže ona u filmu? Laki, jel mi smo? Dobar gol. Hajde sudija. Ništa ova četvorka, vi će majde sudija, ono ništa. Ovaj slop to je. Ajde si, nauče, možeš ti to, ajde. Zvizdi njega u glavu. Uuu, hafu i kiselu si novac. Opauć to odatle, eto. Šutno bolje bi bilo. Bravo, Lazo, bit će igrač od tebe, ajde. Pohvalit ću te kod babe. Što te nisi najgori? Dobro, trudio je, sad dalje. E sada smo imao publiku dok ovaj donese loptu. Čir lidarstici. Udari ga lopta u glavu, jel, šta bi? Asa, šta to padaš na dupe? Udarila ga lopta u glavu, nisam vidio, jel? Nije, ne, konačno neko pamet. To što ja kažem, da Sira osta zabije ugo. Posle kad ti pravim DVD, ja znam da ću uraditi. A ovi majmunima kad kaže, oni nemaju to uraditi. Samo sam rekao da se raduje još 3 sekunde. A to nije uradio, ali napravi, ovo može se napraviti da je važeći gol. I mi izbacimo ton i ostavimo samo sliku i stavimo muziku i nema zvuka pišanja. Lakše je to rođače. Pa dosta. Pa
Dobro, ne igra balet, nema veze, idemo. Ne, brate, nema drugi. Nije to balet. Da. Ako će balet, onda mu sredi u Bolšoj tata, nek ide neka igra. Dobro, zamislio, ali kako? Kad su srini krila, čudna bi to letelica bila. Bravo, sinov, čajmo. Da stade, ali... I on otišao po 300 sa mesom, brale. Ovaj, Mamin! Sreća povuku na majku! Mama zla su! Kako je lopet? Vjero! Vjero ti ga ovaj tvoj mali. Bravo, si nao, čajde. Dodaj ovamo. Dobro, dobro, trudili se, ajmo. Tvoje, Lazo, ajde. Džigni je, tako. Neka vnutra, neka! Vidi! Bravo! Što kaže ona u filmu, buši! Buši! Teraj! Ja kad sam bio u klinju, ono, igramo futbol 6-0 i 9-1 diskvalifikacija, ćao, idemo novu. A joj, ako dođemo do 6, do pola, do pola vremena, ja prekidam ovo. Kadeti slobode treba, 86 slobode, ono, Nemanja Snijević ekipa, treba im 1-0, isto protiv ovih, da pobede, da uđu u prvu ligu. 14-0. Zgazili ih ko fap žabu, brale. Završio treningom. Kaže, deda, držiš devojica na treningu, temo. I to ovako, šap. Ja smo još. Misliš? Još ove ne igra. Koji minut? 20. Da kaže, ovaj, da od župe dva juče. Dva, kaže, sad mi reći preci. Ma jok... Evo ti novine pa pročitaj. Jesu. Ko je dao ovaj treći? Ne znam, uzmi novine pa vidi, evo ti novine ovde. Kažu, pa će ovaj... Da, neke utakmice ispitaju kao... Nemoj slova da mi streseš. Nemoj slova da mi streseš, nisam pročitao tu na mene još. Pa ta što čitaš. Ajde, sudija. Pa ova četvorka se sudija. Aha.
Davaj, znam se. Dao bi što. Dao Đuka, dva i mladena. Pa eto, vidiš. Kornerčić, dobro je. Samo je fudbal kolektivna igra, mogu da doda nekome. E sad kad bi se ovaj mali sjetio, ovo džigne pravo iz kornera ovog. Pravo ovo si nauče. Sad korner tamo. Malo palo Lazo da je tako. To malo je ono što devojci tiče pa. Evo Lazo iza, ajde Lazo, pravo ugo. Evo ga ugo. Koji je ovaj devet, pa se dao dva komara? Gdje da? Ne. Juče. Ček. A? Juče. Šta? Juče. Ma ne, nego ovaj ovdje zelo. Hvala, juče. Nijega da ovo me... Juke. Ovo je mlađi neko. Ovo je ovaj crnet. Gledaj na fakultetu ovam učiteljskom. I predaj na fakultet ovamo učiteljskom. Ma zve sam se da ti ideš. A lepo utekla se, znaš, nije većina. Aha. Samo da ima sunca malo. Ajmo, ajmo. Šu, tako je. Bravo! Bravo! Uplašio se za babu, pa morao. Sunca, ja babu. Ja. 4-0 znači. 4-0, više 10 tako što bude. Koliko je prošlo od početka? 23 minuta. 23. Što kaže, opasan ovaj pevak kako je krenuo, nagazit će mlado. Tako je, opasan ovih klinci, kako krenuli, razbit će ove. Je tako se nauči, kako se tove kaže. Kasniš, Željko, kasniš? Ništa, brani gol. Bravo. Svi da je ovo sad procena. Vidite da nije imao. Svi da sad procena, neće ni da se baca čovjek. Igrajmo vanisti visi. Pa je nisam prvo, jel? Jeste, beži jedan bod. Dva. Jedan. Bežao je Javor dva i onda sad mi bežimo jedan. Ne, ne, Javor je izgubio ovaj od... Od Slobode. Papa. Kad? Slušao ko? Dva boda beži. Onda beži više. Izgubili si od Slobode. A ja izgubio od Slobode. Ja. Dao mi što. Ajde. Odlič, odlič. Ja, ko je malo mi je dao gol iz offside. A? Sudija. Sudija. Ruka. Prednost, prednost, staje. Ajde, igraj sad. Moram da branim Setija, čovječe, da ne dobije po violini. Dobre, da ovaj Dileja Bučova.
A tamo će biti, oni imaju četiri utakmice, još tri utakmice, a ovi zadnji utakmice, a ima i kadeti, ovi Maja Diga je za kadeti. Jo, igra se prvi šest play-off, a drugi šest igra play-off. Što je to budalašno tako? Prednost, prednost. Tako je. Bravo. Dobro, Igorović, ja mi dalje. Ovo što je sad šutao igrao prije o Slobodi, treba da pređe u Partizan ili u Zvezdu. Koji? Ovaj bi je Igor. Nema za jebanci, imaće sljedeće. Ovaj tamo njihovo, kritikuje ovoga što pravi. Evo, zagrao se. Ova dvojica, ova dvojica. Braća. Ona je sad ovdje, ona što je obrijana mu glava, a ima red. Baš liče, ja. Bravo, uvijek to. Tango, ja. I ja skinu ovom drugom. Evo je pustati. E, pusti, pa treba mu ovaj reći pusti. Ja, treba mu ovaj reći. Banana. Rukama. On ne znam, nisam. Kakav je on golman metar i šumska javda, u kojem treba da ima dva meča. Sa zubima. Jesi gledao Crvena zvezda Bayern Minhen 91. Znaš kada ona izjednačuje na 2-2 u Beogradu. Dao je gol samo zato što je golman metar i šumska jagoda bio. Na javu. Ne može dohvati do prečke, trebaju mu merdevine. Ajde, majstore. Dobro, dobro je zamislio. Jede Srpi, govna, svira i faul. Jeste prednost, dobro je popravili na postupke, ali mogu ovdje da imaju šancu za gol. Dva, četiri, pet, gledaj, svi. Nije pet, koliko ima njih tamo. Sedam. Tek pola sata i... Nema ne toliko. Daće im pet dobro vremena. Misliš ukupno? Stavno se jem se. Če gledati koji gol, majstor, ne? Evo, kad čovjek kaže. Bolje se razume od vas. Šta Marčino mu lupi s ovom? Jeli, Medo, Medo, vidim neki dan, Boban, kažem ja da radi, Boban Živković je bio golman. Ja. Ajde, Durović. Kada je moja, moja, ono kada nije moja, mislim. Nije moja. E, tako se to radi. Kada on, Medo, kažem, moja, moja, nije moja. Pogodi dečak. Stavi ovaj, je rekao. Da će još jedan. Pa ima vremena. Ne pamti. Ima vremena za još tri. Da li ima nije monta? Nije monta. Pamte neki.
Šta li to vidio, a? Treba se naći na pravo mjesto. Ono, Riki tamo sedi, rekao, gledam ko ono sedi tamo. Nije, ovo ti je ovaj... Na ovu galeru opet. A onaj mali i tamo. Gore, ja, jeste Riki MC. A Riki MC? Na polo vreme. Jesi smo te vi? Ne. Jel nemate nam? Ha? Nema pošta, odšao u selo. Ti se fotografišeš? No. Da te osnimam. Mm, jel vidiš? Liđi ovdje zajedno da se zamoji. Ja? Ali to on ima na televizoru. A ne, ma ne snimam za ove igrače, zumeš, pa kad budeš teo da ti snimim tako što ti zovne, zumeš. Snimam za tvoju ekipu kad budete igrali. Ima poštar, moj broj, ima žuva, pa si... Da, ajde, dobro, stiči, čujem. Ne, dobro, stiči, no. Uvođe za prvi ti, uvođe. Kuz. Evo ga je trica čo. I tako, majstori. Ti si zvrca, čovječ. Aj, Lazo! Biće 9-2. Ja, neću im dati ni jedan. Mi uče ovdje pobedili 9-2, slobodno. Pa što nisi zvao da snimim, jebemo suvi. Imamo subotom. Pa ako hoćete da vam snimim, vi se javite. Daj vamo! Ubi čovjeka, ovo, to lakše je to malo. Ovi nisam imali jednu šansu osim one. Ono je šutno pored gola, jedino ja, to, druže moj. Kamerni, znaš ti gdje je kamerni? Ha? U Africi, znaš gdje je Afrika? E, dobro. Tamo ima lavo. E, jeste, tamo ima lavo. Misliš da je pobjeg od lavo ova? Ne znam. Ajde, to vreme možda zaspiš ovice. Čuješ šta kaže dečak? Ovaj s kamerom došao, zato što je pobjeg od lavo ova. Mali je, zmaj. Da, mali. Daj, evo ga! To, sepi, aj sad neko da da go. Može li biti go, majstore? Može. Hm? Urači je da mu šuta. To. E, nete da se šut, ne. Kukavici, ja smo mi da... Već je njima džukar dve, tri reči. Zezamo se možda. Eno ti ga vam 10 onda. 11 u tvarni 10. E. Ovega sam. Pa, ima još 6 koji može da ide. To je ti, da to je komadinica. Što je Jovanović? Što je da su oni bezobrazni, neće da poslušaju šta im ti kažeš. Eto, da je poslušao, te da je dao, bi ako nije dao. Što tako? Bravo! Kao ubica, pogodili smo se da ne griziš, o tako? Da.
A ma da dobro se ljute pa prečiste pa da se namežem prstiće, pa šta ćemo onda? Šta piše ovdje, ne? Do, mučenika. I da ih pite šta ti to piše na leđima doma mučenika. To, Igorović, ajde, majstore. Dribla je volove. Korner. Korner. Vidje da li je korner. E, posle ćemo, ne mogu sad. Zapamti, 36. minut, jeste, važi. Pušiš ti. Mihao. Otrov, druže moj. Posle ti ove neozbiljne ovdje. Zaleđi. Znaš šta je zaleđi? Iza leđa. Nije ovo offside. Lopta upućena, bio igrač ispred njega. Sad ubaci Ivanoviće, Kutlaša. To ti je lako, koga će dubaziti, pa to vidiš, red koga će ti izvede. Što? Evo kako, snimaj sad. Hoću, šefe. Samo se ti malo ispred da ja mogu da vidim tamo kad je. Lopta ti onda... Eta. Sad sam našao društvo, znači da ga vodiš, ne može. Kad bude polovreme, tek je 37. Koji je minut? 38, druže. Evo, videli gol? Evo, moj, Roske. E, sam rekao. Njegov gol. Pa čap. Menju, Rosija gol. E, moja. A ja rekao 6-0, 10 kvalifikacija, pa je zato pustio namerno. Je tako, majstore? Primio jedan gol. 5-1. Biće 5-5. Lica ti glatko kod dečija guza, moraš početi da se briješ. A? Lica ti glatko kod dečija guza, moraš početi da se briješ. Ozbiljno ti kažem. Viš kakav je on, je ovaj što te zvao. Ili pijete njegovo lice ili glatko? Što je tako? Onda počne se brije, lice mu glatko kod dečja guza. Srednici nemaju brkove. To mi nije dobro. Vidiš kako trče umjesto na duge staze? Umeš ti da trčeš umjesto na duge staze? A? Tako. A vidiš kako oni, vidiš. Trči u mesto na druge staze, razumeš? A šta je bilo što stoji? A ovaj se uvredio. Čekaj da zabilježimo što je pauza. Ču da snim tebe, a? Stani, stani, stani tamo. Aj. Češ da otpivaš nešto? Ne, ja, sad ćemo snimati tamo. Malo. Evo, dobro. Ajde, sad se napravi izmijen. Pa vidjet ćemo. Mi ćemo vam dao jedan gol. Dobro na 9, ali... Še? Mm-hmm.
ti nisi pio šta, pa ti se okrenuli broj, jel? Ajde, ko ulazi? Reci. A? Pa reci ko ulazi. Ulazi je... E, sad si video. Kako se zoveš už? Nemanja. Nemanja. E, ja reku, sad će ući neko. Hoće, evo ga. Pa ja, treba je da ga pusti duđe, pa tek onda da nastavi sa... Sad ima i manje igrača od toga. No dobro, bolji su oni sa osim. Bravo, ušto je lepo lopti. Dobro je mis. Dobro, upaši se mali. Izmjena sudije! Si vidio ti kad ovo da sudija izlazi, igrač ulazi. A ja rekao će izađe. Hajde uđi. To sepi oštro samo. Hajde uđi. Sepi je car. Ovo ima izmena, 4. Svi mogu da uđu, druže. Imaš na klupi 7. I trener, ako hoće, može ih uvede sve. Kako to? Pa tako le. A u prvom timu ne može. Evo, u prvom timu ne može. 3. Tako, a sad hoće da uvedu i 4. A? Sad hoće da uvedu i 4. za prvi tim. To? Pa kao, mnogo se igrača zamara i tako dalje. Evo, ajde, Grišiću! Dobro. Šutom! Ve, Luka! Lepo ga izdribla, ali ne dade. Ali ne. I šta ja sve hoću da je tebi znati. A da i teta da luta tako ne da napolje. Pa ne, šta je prijevan? Tako što je prijevan, ko mora je primiti čovječ. Ovdje jedno ljubav čekaj, ne bila na nas. Evo je, za 20 minuta ja, kraj. 43. minut, ali ovaj je ležao 5 minuta, vidjet ćemo ko se produžiti. Ja. Ajde, Vutković, ajde. Pravo to ovog gola. Jedni. Sud! Pa Pauči. Dobro, bio je blizu. A, blizu. Za malo izvan trečki, jesi video? Jesi gledao ti Montevi? Maruće me! Rekao ti da dođeš kad završ utakmicu. Tata! Evo, idi sad. Zajedno, produži. Produši i to je upravo. Ne bune se ni oni, vidiš. Ha, si juk delegat, a?